Zbigniew Brzezinski, polski Hazar, Jevrin, kako god hoćete, član crnog plemstva, rekao je, pobedili smo komunizam, sada je na redu da pobedimo pravoslavlje. I rešili su da to urade. Uskoro počinje vakcinacija Pfizerovom vakcinom na Hilandaru. Cela Sveta Gora biće vakcinisana onom vakcinom u koju niko pametan ne veruje. Kakve će promene to da izazove na duhovnom stanju srpskih kaluđera, možete da pretpostavite. Da li će kaluđeri pristati da budu žigosani Pfizerovim čipom i vakcinom ili će se opredeliti za Boga? Da ili ne? Na kaluđerima je da odgovore koga više vole, Boga ili Pfizera.